Sa prelapom rekinkom koje trenutno pišeš. Ljudi, ja kažem, Ena, volim te, i ona kaže daj mi pare. Što ti dobar auto. Osim meni ćeš da sam ja katastrofa. Ena, beži sa seta da niko ne vidi. Evo je cena, 22.000. Zaboravite. Za ona dobra, sana prebela. Samo za Rušu, za Rušana. Novi prijatelji. Kako zoveš? Marija. Mala bezobrazna auto, još nisi probao. Jel znaš pesmu? Da. Sad sam bio mlad. I ćao narode, danas sam ovde sa... Ne mogu da iskliniš jaknu, toplo je ovde. Ne mogu, ovako izgledam bolje nabrandolanije. Nije nego mirišemo ja na neku hranu, ali... Šalim se, evo smo danas kod Ene Jović u šminkerici. Znaš da sam ja... Ne, kako se zove? Šminkerici, dobro si rekao. Znaš da sam ja mislila da se zove studiju šminkernica do pre... Pa ja sam se za šminkernica. Da li ste mislili da sam toliko... Šminkere? Toliko dosadna. Šminkernica, tako sam čitao. A kako se zove? Šminkerica, još gore. Šalim se. Nemoj da ti prenesem boginje. Da, idemo danas slikamo za časopis Mood, Fashion Mood, sa prelapom rekinkom koje trenutno pišeš. Ma ne, šališ se piški stvarno. Tako da, danas će biti zanimljiv dan. Ajde pomozite mi, recite nešto. Zanimljiv dan, ako krenu uskoro i ako nastave svojim snimanjima za vlogove, YouTube, mislim da će ostati bez slika do kraja dana, tako da hvala vam svima, izvinite, ali mi moramo da idemo nešto i da radimo. Hoćeš da skine masku? Evo, skinula sam masku. Imamo mi veći... Mogu da napravim i frizuru. Imamo mi veći problema. A snimi mi i ovaj logo od studija. E, ti si od ovoga ljubavi mislio da je šminkernica. Da. A nije, šminkernica. A realno, na prvi pogled delo je kao šminkernica. Piše šminke, aha. Aha, ti si samo stavila akcenat na E, šminke, ne na I. Šminkerica, šminkerica. Ne, ne, jasno mi je. Nisam toliko dobro. Ena, volim te, volim te. Ne pare, nego šminku. Je moguće? Što si rekao? Ljudi, ja kažem, Ena, volim te, i ona kaže daj mi pare. Ja te volim, hvala. Mogu zajebavaš kao vozaču da ne znam da voze, ti prijatelju kružiš 2 sata. Pa ja kružim zato što ne mogu da nađem parking mesto. Evo, ova kesa koju si mi dao je bila otvorena, odnosno tom Ford Tanki su bile otvorene. Ena Jović će mi ubiti, to je njeno. Znači... Ne smijete da pipate to. To nam treba! I narode, evo, krenuli smo na slikanje, posle i dužeg vremena radim sa Vanjom. Dobro, sa Enom ne, sa Enom sam radio skoro. Uvek kad mi nešto radimo, da li će moći da se snima, mnogo se trese kamera, čekaj. Uvek kad mi nešto radimo, to bude strava i jedva čekam i ovo da slikamo. E, čao, Ena! A? Pa znaš da ćeš biti gora od mene? Tako si mi pričala iz Instagram koliko davim, postala si 10 puta gora, ajde, čao! Kupuješ tu kameru? Kako? Rođa mi kupuješ tu kameru? Dogovore, da, evo poklonit ću ti moju. A ti kupuješ neku novu? Što ti dobar auto. Može ovako? Izgledaš top. Znači, Ena... Da nemaš 100 godina... Šalim se. Ako se pitate šta Dušan radi u slobodno vreme, Dušan nosi kese. Al si se... Evo ga, znala sam da je to u pitanju. Jel da se pretrgao? Više kesa nosiš ti od njega? Pa, kao? Osim meni ćeš da sam ja katastrofa. Ena, hvala ti što snimaš materijal. Ej, mogu ja time da se bavim na snimanjima kad nemam što da radim? I ovako treba lik. Ovako nam izgleda devojka. Inače, moramo da upoznamo Dušanovu publiku sa tvojom novom drugaricom. Drugarica nam se zove kako? Bjutica. Bjutica. Dušane, mi imamo danas još jednu drugaricu, Bjuticu. Koju ćeš ti morati da središ. Aha, Bjutica. Izvinite, imate li šta na prodaju? Sve na prodaju, osim nas. Ove usne i ove duše neka imaju. Došli da sednu na piće, a mi malo... Da vidim. Mogu li ja da vidim? Okreni nam se manekinka. Imaćemo tri kapu. Ostavila sam i stvari, i vaše telefone, i sve. Ko će da vam ukrade bilo šta? A i ko je video da Dušan ima... Ne dekoncentriši ga, ženo. Druga nam je promena ključna. Ljubomorna sam, sami ste bez mene ovde. Okej, idem. Ima problem sa rupom u suknji, ajde pomoći. Ova prelepa suknja pa ne može da sedi s takvom suknjom. Pa, mi želimo. Ne, više ovo što se desi. Dobro. Samo da nema tu rupu. Imam ideju. Ajde. Drži ovo. Ti snimaj. Evo. Da li si ja vidim s ove strane? Asistent stilista na setu, Ena Jović. Umira. Žena je ušla iz... Ena. Jesi tu, izvini? A? Pa nije, malo ti deluje bogašno. Ljudi. Uzmi duvaj, Ena. A? Duvaj. Jel dobro izgleda? Ne, to je isto. Aha, treba još. Duvaj, Ena. Ne, izgleda još veća. Izgleda kad ima kutiju ispod suknje. Ne mogu ja s ove strane da je to sredina. Ne, ne, ajde sad ćemo da vidimo frontalno. To, probaj malo napred. Evo. Ena, beži sa seta da niko ne vidi. Ovako sad iščizim, ono... Gdje ćeš i te šlapka ko... Ovo je fenomenalno. Ajde. I malo, znači, glavu na stranu. Dobro izgleda, dobro izgleda. Sviđa mi se. Sviđa mi se, sviđa mi se. Ne idi. Čizme, evo i. Daj samo ovako pa da izmontiram pesmu iz Titanika. Sad beži, ajde. Molim se. Imaš otice to. Evo je cena. 22.000. Zaboravite, zaboravite, zaboravite. Tražit ćemo smo. Ovo je pravi behind the scenes. Ajde, ajde, vuci, vuci. Baba za dedu, deda za repu. Da pitaš? Pašćeš ti, neće ona. Ajde, ajde, ajde. Bravo. Jak si, mnogo si jak. Vanja? Moram malo da razgledam. Ne sviđa. Narode, izveštaj samo. Izveštaj da je 2. decembar. Biće vam sve jasno zašto. Još jedna kombinacija. Ne mogu. Narode, 15:09 nisam snimao ništa, bili smo posle slikanja na ručku, došao sam kući, probao sam da se odmorim, međutim od odmora nije bilo ništa zato što sam slao neke mailove i završavao nešto još što imam od posla. Subota je veče, 7 uveče, šalim se, to čak nije duhovito. Subota je, već kasnim na proslavu Mr Smile-a, nakon toga idem u Gotik sa društvom, znači tu su Jelena, Luka, Makica, Mirko, Matija, David, Aca i ostali još, znači bukvalno idemo svi u Gotik, peva Milica Pavlović i idemo da se provedemo, neću da vam snimam ništa zato što idem taksijem, a čim idem taksijem znači da ću da malo pijem vode, tako da u principu to je to. Ako budem snimao nešto ubacit ću, ali ne verujem, ali ako ne ubacim, vidimo se, hvala vam, ne znam da li je u treći ili četvrti, više ne mogu da se pohvatam, u svakom slučaju večeras, to je za 15 minuta, izlazi prvi vlogmas i to je to, ajde, vidimo se, čao. Poželim sve buduće uspehe i da vam poručim da smo zajedno jači, ne manje ili veći mobilno, ali treba da sarađujemo, treba da učimo jedni od drugih, treba da se povezujemo. Videti te opet, staviti ruke na tvoja ramena, kao nekad, poljubi mene, za ona dobra, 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 stara vremena. Kaže Ruža dijeta, ali Ružo, mislim da je teško imati dijetu pored ove hrane. Ovako, ja poručim nešto nema njih i cijelo i Mr Smile ovaj... Ajde, ubacit ću u vlog. Vi ste mene uništili sad, znači vi ste mene večeras uništili, da bi moja dijeta je otišla u vraznu mater. I krenuli smo Ruža i ja, ajmo, krenuli smo u Gotik sa mojim društvom, peva Milica Pavlović, a vidite ljudi kako je vreme. Ja sam uštikla, ma išla. A znaš da ja se radujem snegu kao malo dete, znači bukvalno. A ja mrzim organski sneg. Stvarno, pazi samo stepenice. Ja sam u štiklama što je najgore od svega. Zvao sam Ružu, naravno, teško žabu u vodu naterati. Kako kažete vi youtuberi, lajkujte i subscribeujte. Ajde. Evo sad ću ja. Ovo je bilo to što se tiče ovog vloga, nadam se da ste uživali sa nama. Koliko jeste, obavezno lajkujte i subscribeujte se na kanal. Ljubimo vas puno i vidimo se uskoro. Ćao! Ćao! Čekaj, prekrio sam. Ćao! Samo i ne vredi, crveni kako sledi, ne sobi, ne moli, nije sve okej. Jer kada bolne strefi, naš zajednički selfie, na keca, pišem za tren. Za onu dobar ljubo, odikavi se na suho, jer opet imat ćeš me nikada. Da ne bi dane udak se zelo društva. Hej! Ti moja da prečutim ti sve! Da me zložim ne odložim ti. Kad bila nisam ja ti znaš, da bolje život švicarska. Skoro pa sam še, odnisam ti milija. Nešto drugo mi zruše, imam sve što poželim. Samo jedno ne. Meni živi zdrav. Ljudi, 5 je ujutru. Odjavljujemo se. Ajde, brate, dođi vamo. Brate, dođi, evo su novi prijatelji. Kako zoveš? Marija. Marija, vidite kako je Marija. Ajde ti drug, ajmo svi. Kako zoveš ti? Šta se peva u 5 ujutru? Biću ne valjala, mala bezobrazna to. Još nisi probao. Ni malo naivna, ni malo stidljiva, ko bi odoleo. Te veš ono, čekaj, ovako? Kako? Evo ovako? Prvu pljugu, a posle prve odmah i drugu, jer tad... Jer znaš pesmu? Sad sam bio mlad, pa kaže, kad dobijem vatine nisam. tukao, bio sam tučen i ja sam tukao jer tad. Šta tad sam? Pa gdje vam je dramska pauza, muzička pauza, taktiranje, ne znate ništa, joj,